Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Danas sam odlučila da poklonim neke male paletice i nekih par pudera onom ko se subscribeuje na moj kanal i napiše ispod videa to što bi želeo da dobije. A ja ću sad to da pokažem, pa ću posle i slikati, tako da, ajde da vam pokažem. Ovo su jako slatke paletice od Makeup Revolution. One su nazvane po horoskopskim znacima i one su onako samo za oči. Ali u paleti ima znači senke, imaju senke. Ove dve nijanse za obrve, primer za senku i highlighter. Evo, ovo je recimo strelac. Znači, ko je zapamtio? To je strelac. Onda sledeća je Vodolija Makeup Revolution. Evo, isto tako. Znači, tri senke za obrve, baza za senku i highlighter. Meni je ova isto lepa. Onda idemo dalje. Ovo su blizanci. Mislim, to sad nema veze koji ste znak, nego koja vam se boja dopada i ovo je interesantno. To su blizanci. Interesantne su boje. Meni su slatke, ali ja imam previše šminke i stvarno, a ja bih da vas malo obradujem. Ovo je kao jarac. Isto interesantan izbor boja, plava i brown. I rak. Rak. Da vidimo raka. Rak isto ima interesantna zelena. Brown je neka kao svetlije brown, neka kao maslinasta. Znači, to su te paletice i imam ovu jednu od BH Cosmetics. Jako lepu, malu. Vidite. Ima gore tri ove toplije nijanse i dole tri hladnije. Jako je lepa. Ko hoće nju, može isto da napiše. Ali, rekla sam da lajkujete, subscribeujete se i napišete ispod videa koju bi želeli od ovih paleta. Onda isto takođe ovaj Makeup Revolution banana puder. Vidite, njega ima jako puno. On baš ga nisam mnogo koristila, on je okej, ali ja imam druge i onda
A u suštini hoću da vas malo obradujem. Onda ovaj tečni puder Freedom koji je, ostavlja mat trag, on je pun. Samo je malo možda isproban. I evo pokazat ću nijansu na ruci. On je malo svetliji. Znači on. I isti takav, samo broj 6, koji je tamniji. I onako dobri su. Dobri su. Jako puno pudera ima. Tako da može da traje baš dugo. I to bi bilo to. Tako da ja ću sad da to slikam i stavit ću na početku videa, a vi znači lajkujte, subscribeujte se i napišite dole ispod videa koju paleticu želite ili želite možda puder. Tako da to bi bilo sve od mene za danas. Ajde pa, vidimo se. Thank you.